samim tim što uđemo u neku nišu, mi postajemo specijalisti za to i uvijek će biti bolje plaćen specijalista nego lekar opšte prakse. Meni se nebrojeno puta desilo da kada kontaktiram nekog, jaoj, pa ti kao da si me čuo, ti si ku poručen došao, ja znam da treba da redizajniram taj sajt, razumiješ, ali niko da stignem, daj da to rešim, znaš. Ima zaista dovoljan broj klijenata. Ljudi, ako želite da naučite kako da napravite sajt i kako da ga prodate, danas imamo jednog specijalnog gosta koji je tu sa nama da podeli neverovatne informacije. Milan Mirićev je današnji gost koji je developer, koji je dizajner i marketer ujedno i danas će podeliti sa nama najbitnije informacije kako zapravo napraviti sajt i prodati. Pričat ćemo o tome kako napraviti cenu, kako proći kroz proces pravljenja sajta i što je najbitnije kako raditi sa klijentima. To je možda i najteži onaj deo posla kada trebaš njihovu viziju i ideju pretvoriti u neko delo. Da ne dužim dalje, želim takođe da se zahvalim našim prijateljima emisije IST Hub, gde snimamo. Ako ste mali startup ili preduzetnik koji želi slobodu, ovde možete doći i da uživate u miru. Da ne dužimo dalje, Milane, dobro nam došao. Bolje vas našao, hvala puno na pozivu. Reci mi, kako si započeo svoju karijeru, kako si došao do WordPressa i rekao ovo je savršen alat, ja želim od ovoga napraviti ozbiljnu karijeru? Po suštini, upisao sam tehnički fakultet i tu sam nekako krenuo se bavim web dizajnom, ali u to vreme je to bilo na nivou Dreamweaver i pravljenje sajta uz pomoću tabela, HTML tabela. Tako da, i onda sam krenuo da učim front-end, nešto malo back-enda, ali sam onda nabasao na, ne prvo na WordPress, nego na Joomla, koji je veoma sličan CMS sistem. Izvini, samo za ljude koji ne znaju šta je CMS, možeš Content da... Content management system ili ti sistem za upravljanje sadržajem, gde ne moramo više da bismo unijeli ili izmenili neki sadržaj, da menjamo sam kod, nego imamo jedan interfejs, sučelje... Na uređen program gde čovjek može lako ubaci sliku, ima tekst... Ima polja gde može da menja taj sadržaj. Tako da, krenuo sam sa Joomlom i to je meni bilo potpuno otkriće. Gde sam ja video, hej, ja sad mogu mnogo brže i samostalnije da pravim sajtove. Čak sam tek nekoliko godina kasnije prešao, čak u tom momentu nevoljno na WordPress, jer sam, ja uvijek imam nekakvu ideju da uvijek treba gledati šta je na horizontu. Znaš, ne biti romantično vezan za ono što je sada, nego uvijek testirati, makar da imali smo neki interni projekat u firmi, i ja sam rekao, ajde probam taj projekat uradim kroz WordPress, ko zna da li će mi trebati u budućnosti. I to se ispostavilo kao veoma dobar potez i od tog momenta nisam gledao dalje, ostao sam i dalje u WordPressu, ali eto i dan danas pratim šta se dešava, na primjer, eto izašao je Webflow koji je zasebno rešenje, na primjer, za pravljenje sajtova, neki vizualni code builder. Čisto ga posmatram, ne planiram da pređem, ali kako se zove, to je bio moj neki put ka WordPressu. Pročitao sam da si ti krenuo sa temama, naravno, jer od nekud mora da se počne. Da. Reci mi, kako je iskustvo tada bilo? Ok, teme su tada bile nešto revolucionarno, definitivno, jer ok, kao, što si morao da izvojiš izvesnu sumu novca i da nađeš agenciju ili freelancera koji će ti napravi sajt, pa je to bio mukotrpan posao i dolaskom tema to je sve promenilo, bar onako za one obične ljude što žele samo da imaju vizit kartu kao website, da kaže imam website, to je bilo odlično rešenje i dosta jeftinije svakako. Apsolutno. Ja kad sam krenuo, ja sam razmišljao, ok, ja ako sad kao dizajniram, na primjer, sajt, imamo jednog developera, eventualno možda posebna osoba koja bi se bavila bazama podataka. To nekad može da bude sve u jednom, ali koliko nas dvoje ili troje treba da se da naplatimo jedan sajt da bi svi bili zadovoljni. I onda sam shvatio da, naravno, custom neko programiranje uvek ima svoje mesto na tržištu i imaće, ali sam shvatio da ja mogu da zadovoljim 95% potreba klijenata na tržištu sa tim polugotovim rješenjima kao što je, na primjer, WordPress i kao što su teme. I to je, ja mislim, zaista bila jedna ključna tačka u web dizajnu koja je promenila za ovih stvari. Sljedeća stvar koja se dešava jesu čak i page builderi koji su opet promenili, jer super je bilo da ne moramo više da programiramo da bismo napravili sajt, ali smo ipak bili malo
ograničeni sa mogućnošću koja nam nudi sama tema. I problem je bio što svaki put kada odaberemo temu, moramo iz početka da je učimo, jer svaka tema ima neku svoju logiku, funkcionalnosti, i onda je to zahteva i dosta čitanja dokumentacije, testiranja i tako dalje. Tako da, sada se, na primjer, dešava ta promjena sa page builderima, ali sada imamo za page builder imamo teme. I ja sam uvek tu, imao sam, na primjer, baš jednu situaciju gde sam imao klijenta, uradio sam im sajt, bili su zadovoljni i posle par meseci dolaze kod meni kao: Milane, zadovoljni smo, ali imamo prijatelje neke u Kragujevcu koji se bave sličnim poslom kao i mi, nisu konkurencija, zašto je lokalni biznis. Znalci iz oblasti. Da, ali kao naš, objavili su sajt pre dva dana i sajt je isti kao naš, jako liči, ona ima drugačije boje, ali to je ta struktura. Pa je rekao, razumem vas, ali ono, da li ste bili spremni da platite custom design, custom, kao pa nismo, naš, i tu smo ono naš, i oni su bili svesni situacije. Ali ja sam se i dalje, ne mogu kažem da se nisam osjećao loše, znaš, jer stvarno je to onako malo problematično. Da, specijalizovan je sajt baš za određenu nišu i onda, ono, jedan od lepših si idu, kako se zove, ka toj temi. I onda me to dugo vremena mučilo i ja sam i pre pojave page buildera koristio jedan dodatak koji je imao u sebi, ajde kažem, imao je posebno slider, posebno galeriju, imao je kao te komponente i onda ih bacuješ sa shortcodima. Pa sam ja tako kao krenuo da napravim više jedinstven sajt. I onda kad su došli page builderi, imali smo taj visual composer, VP Bakery, i oni su bili opet revolucija. I to je baš ono, da se vratim, taj visual composer je dolazio u svaku moguću temu i apsolutni monopol je imao na WordPressom. Danas se on smatra za prevaziđenim, staromodnim i jako je naduvan taj kod. Tako da, zato kažem, uvijek treba gledati šta je na horizontu. Tako da, dešavaju se svakih nekoliko godina dosta velike promjene u web dizajn industriji. Definitivno, i dosta se razvija ceo digitalni svet i u svim oblastima sada dolazi do neverovatnih stvari koje trebaš ispratiti samo iz svoje sfere, a kamo iz ostale. I ti si lepo napomenuo da treba čovek sada u ovom vremenu da nađe nišu koja mu prija, koju želi da radi, i tako će mnogo lakše doći do posla i do klijenata. Hajde da pričamo malo na tu temu. Zbog čega je još bitno da ti izabereš nišu i kako je zapravo izabrati, ako ne znamo, na primjer, da nam se sviđa XY određena paralela? To u suštini na početku može izgledati malo kontraproduktivno. Sad kao da ja odaberem samo jednu nišu kojom ću da se bavim, a odbijat ću sve ostale klijente. Ono kao, zar neću ja da ne te, i ovako nemam klijente, kao šta sad radim. I to je tako na prvu loptu. Ali stvar je u tome što, recimo sada, ja sam web dizajner, ja trebam napravim svoj sajt gde ću predstaviti svoje usluge. I sad, ok, dobrodošli na moj sajt. Zdravo, ja sam Milan i ja se bavim web dizajnom. I to je velika većina sajtova danas koji postoje što se tiče web dizajna. Poenta odabira niše jeste da kad odaberete nišu, ovako imamo osjećaj kao da se skloni se sav šum i vidimo mnogo jasnije stvari. Hajde uzmemo, na primjer, da hoćemo se bavimo, da nam je niša ugostiteljstvo, restorani ili hoteli ili tako nešto. Sada mi znamo kome se obraćamo i znamo koje potencijalne probleme oni imaju. I onda, ja pomažem ugostiteljima ili restoranima da imaju više rezervacija ili više poručbina ili više rezervacija smeštaja, zavisno si šta je. Znači, znamo tačno kome se obraćamo i koji problem rešavamo. I na taj način dizajn, copy, sam tekst, on krene sam sebe da piše u tom nekom smislu. Jer i samim tim što uđemo u neku nišu, mi postajemo specijalisti za to i uvijek će biti bolje plaćen specijalista nego lekar opšte prakse. I mi u očima klijenata stvaramo veću vrednost. I možemo da shvatimo neke pojedinosti. Naprimjer, za hotele i za restorane veoma je bitno da budu dobro pozicionirani na Google My Business, možda na TripAdvisoru, ako je smeštaj i booking. I onda možemo napraviti paket usluga koji će zaista njima da povećaju šanse da neko zaista dođe kod njih. I kada mi znamo sve te neke pojedinosti, sami pregovori za posao budu mnogo, mnogo lakši. I to onako domino efekat se stvara. Ja, na primjer, ako odem kod neki novi restoran, uđem u neki novi restoran, ponudim svoje usluge i u svom portfoliju imam
tri sajta nekih drugih restorana. To odmah u njemu stvara veću vrednost. Ti dolaziš sa već nečim što je slično njemu i normalno da će te da se izabere za tebe jer vidi to kako može, kao možda mogu nešto skroz drugo, ali ima vere u tebe da ćeš da napraviš i bolju stvar. Apsolutno tako. I oni tu odmah vide, jer i oni se doznaju u biznis. I to je isto jako bitna stvar, da se klijentima na sastanku ne treba pričamo o galerijama, o temama, dodacima i tim stvarima. Sa klijentima se priča o biznisu. Jer ako pričamo o tehničkim stvarima, mi ćemo da se osjećamo pametni, oni će se osjećati glupavi i onda to postižemo prave rezultate. A kada pričamo o biznisu, kako možemo da povećamo broj poziva ili rezervacija, smeštaja, šta mi možemo da uradimo da na kraju meseca stanje na računu bude mnogo bolje nego što je trenutno? I o tome treba da se priča sa klijentima. Definitivno. Kada smo već kod klijenata, hajde da krenemo od početka. Pre nego što započnemo sa traženjem klijenata, na preporukama i ostalim stvarima, šta je to što trebamo da pripremimo, da imamo kod sebe, pre nego što dođemo kada kažemo, e, imamo, radimo to, to i to, možda smo mi dobar fit da ti unapredimo tvoj sajt ili da ti napravimo iz početka, pošto pogotovo kod nas je tržište ogromno, ima prostora za pravljenje sajtova i sređivanje sajtova, neverovatno. Danas dobijem pitanje kao, da li ima posla u web dizajnu? Mislim, ja kažem, ne u web dizajnu, šta god uzmeš u IT, ovako zabaciš, ima tu posla, to nije uopšte pitanje. Dobra stvar kod web dizajna je što, i loša ujedno, je što ti ne možeš da uradiš 100 sajtova mesečno, i bar nekvalitetnih. Tako da, ti ako uradiš 2-3 sajta kao pojedinac, to može bude sasvim dovoljno, a s druge strane, to utiče opet na tržište, jer niko ne može da uzme toliko klijenata, tako da klijenata stalno ima. Ja, pošto se i duže vremena bavim ovim poslom, ja sam nekim klijentima radio 3 sajta. Znači, uradim sajt, prođe 4-5 godina, uradim sledeći sajt, pa ponovo. I samim tim, zato što se svake godine, samo u Srbiji, otvori 40.000 firme. I stalno oni imaju ili neke projekte, ili ja sam za jednu firmu ponekad radio više različitih sajtova, zato što imaju različite neke ili projekte, ili podfirme, ili tako nešto. Tako da, tržište je tu. Samo kad bi gledali Srbiju, to je dovoljno. Mislim, ja sam godinama radio samo u lokalu, samo u Zrenjaninu, pa je bilo i više nego dovoljno posla. Sada više radim sa stranim klijentima, ali hoću da kažem da posla ima gde god da se okne. E sad, kako doći, svaki početak je težak, ja to apsolutno razumem, ali sad kako doći do tog prvog klijenta? Ja tu volim da posmatram stvari, da odem na kraj, i onda da rekonstruišemo nazad koji sve koraci treba se dese da bi došli do tog cilja. I moj savjet je da uzmete, da se posvetite naravno prvo edukaciji. I tu je sad ideja da li gledali na YouTube-u, da li uzeli kurs, knjigu, manje bitno, nađete format koji vam odgovara. I tu uzmete i napravite 5 različitih nekih sajtova. Zatim, odete i nađete 5 sajtova koji se vama sviđaju. Znači, lep sajt na internetu, nebitno da li je pravi sajt za neki pravi biznis ili je neki template, totalno nebitno. I onda ga kopirate. Znači, uzmete, ja koristim WordPress i Elementor, i onda uzmete i kopirate, jer tu se nauči gomila nekih detalja, negativni prostor, margine, padinzi, pozadinske slike, fontovi, hijerarhije, kontrasti, gomila nekih detalja. I tu radite 5 sajtova, znači, kopirate. Zatim, uzmete 5 sajtova, nađete koje vam se ne sviđaju. Znači, sadržaj je tu, priča je dobra, ali je dizajn zreo za, izgled sajta je zreo za redizajn. E sada, ovde već dolazi neko na test svo vaše znanje koje ste stekli, da zaista tu promenite, jer teško je vežbati kada imate sadržaj, ali recimo da imamo, znamo čime se biznis bavi, imamo sad tekst, imamo slike, i samo treba da se to neko lepše prezentuje. Tako da, uzmemo 5 sajtova i uradimo redizajn. Sada je moment da izgradimo portfolio. I ima ona fraza u svetu investicija 3F, Friends, Families and Fools. Znači, krenemo da kontaktiramo sve moguće prijatelje, poznanike, rodbinu, komšije preko bašte i kažemo im da se mi sada bavimo web dizajnom i da li oni znaju neko ko ima biznis kome bi trebao sajt. E sad, u ovom trenutku nije toliko bitno da li ćemo raditi sajt za džabe ili za pare. Moj savjet je samo da i radite za džabe ili za pare, ali nikako za malo para. Jer to je pozicija iz koje se teško
teško ćete se izvući, jer sebe brendirate kao, kao neko ko jeftino pravi sajt u ovom slučaju. Tako da, i ovde je stvar poverenja, jer kada idemo tom linijom, ili mi znamo nekog, ili preko preporuke idemo, pa se to poverenje preliva na nas i onda je mnogo lakše da, da prodamo svoje usluge tako nekome. Jer i uradimo 5 sajtova za, za portfolio. E sad, kada prođemo sve ovo, sve ove, ova 4 koraka, do momenta kada stanemo pred prvog klijenta, mi iza sebe imamo minimum 20 sajtova uređenih. I onako, išli smo od jednostavnijeg ka složenijem, i to će nama dati svo neophodno i znanje i samopouzdanje da odgovorno možemo da tražimo nekome pare za naš rad, jer verujemo u te efekte. Tako da to je otprilike neki moj, ja sam to sad kao nazvao 5x metoda, zašto imamo kao 5-5-5. Tako da mislim da, da to može da bude jako dobar način kako da se dođe do tog prvog klijenta. Pogotovo u tom četvrtom koraku kada radimo najviše za portfolio, ono što treba apsolutno na kraju svakog projekta da uradimo jeste pod jedan da tražimo testimonial od klijenta i drugo, kažem na primjer, Marko, ja sam jako uživao u našoj saradnji, da li možda imaš nekog saradnika ili prijatelja kome, za koga misliš da bi mu trebao website, jer zaista bih volio da nađem još klijenta kao što si ti, znaš. I na taj način to jedno pitanje može da, da generiše jako puno narednih klijenata na, na, na taj način. Tako da, e sad, ovde sad onako, pro tip bonus poeni, kada birate sajtove za portfolio, znači koga ćete kontaktirati kao da ponudite svoje usluge za portfolio, ukoliko su mogućnosti, to je bilo super da već imate naznaku niše. I onda namenski tražite neko ko je vlasnik restorana ili vlasnik hotela ili tako nešto. Jer ako ja, na primjer, već znam koga ću da targetujem kao baš klijenta, tražim nekog koji je iz iste industrije da bi ja mogao sutra da pokažem. I tu je sada ideja, tu sad ima različitih pogleda i strategije kako možemo doći dalje do klijenata. Ok, došli smo do prvih, kako sada dalje? Možemo, na primjer, da uradimo nešto što zove kao portfolio outreach. Znači da ja sam uradio sajt za jednog klijenta i onda nađem nekog ko opet nije direktna konkurencija, da ima mala etiketu, i onda kažemo, hej, evo baš, sviđa mi se vaš restoran, veoma često jedan kod vas, kako se zove, evo, nedavno sam uradio za ovaj drugi restoran i uspeli smo, promenili smo to, to i to, bolje smo pozicionirani na Google, skočili smo sa treće na prvu stranicu, imamo više poziva preko Google My Businessa i navedemo nekoliko stvari, pogotovo ako imamo analitiku pre i posle, što se tiče posle taj, tih stvari. I onda kažemo, ukoliko želite da organizujemo sastanak gde bi mogao detaljnije da vam pokažem na koji način smo postigli ovakav uspeh, budite slobodni da me kontaktirate. I sad, ovaj inicijalni kontakt nije mu svrha da prodamo sajt, nego da zakažemo sastanak. Time što ćemo ponuditi tu vrednost, on, taj vlasnik vidi sada, ej, mi ćemo njemu sada otkrijemo tajnu kako njegov neki konkurent doživio uspeh. I to je sad ono, mi idemo da dajemo neku vrednost, ne samo kao kupi, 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 nego hajde da ti pokažem kako, i ako hoćeš da ti to neko implementira, kako se zove, vjerojatno sam ja prirodni nastavak te saradnje. Tako da, eto i to može biti, kako se zove, jedan od načina kako da dođemo. Opet, isto super način, možemo iskoristiti ili da snimamo ekran uz pomoću nekih, uglavnom sad operativni sistemi imaju ugrađeno, postoje ekstenzija za Chrome, na primjer Loom ili Bubble se sad pojavio, gde on snima ekran, posetimo njihov sajt, i sad ovdje treba da budemo pažljivi da ne ocrnimo njihov sajt, ali da kažemo, u industriji se pokazalo da slajderi nisu baš najoptimalnije rješenje, jer ako zarobimo neku bitnu informaciju na četvrtom slajdu, a ljudi su sada, pogotovo zbog društvenih mreža, navikli samo da scrollaju, propustit će tu bitnu informaciju. Tako da mi preporučujemo da se izbjega korištenje slajdera. Na mobilnim uređajima sajt se ne učitava kako treba, a danas između 60-70% posta dolazi baš preko mobilnih telefona. I navedemo 3 do 5 nekih stavki i pošaljemo im taj video. Taj Loom je, na primjer, specifičan zato što on izgeneriše link koji možemo da pošaljemo mailom i mi vidimo kada su oni pogledali video. I onda na osnovu toga možemo da pošaljemo neki follow-up email posle 2 dana, hej,
Ćao Marko, kako zove, nadam se da si stigao da pogledaš video koji sam poslao. Da li imaš možda neke komentare kako ti se čini, naš, da li smataš da bi neke od ovih promjena mogli da uradimo na sajtu. Znaš, tako da kažem, i to može biti jedan od zanimljivih načina za dobijanje klijenata. Stvar je u tome što na kraju dana se postavlja pitanje koliko smo gladni. Ja to tako ne da zovem. Jer ako tebi zaista treba posla, strategije ima, samo ono, treba da uzmeš i da kažeš, ok, ja ću danas napravim 10 takvih videoklipova. Ali opet, više volim to nego da se šalju masovni mailovi tek tako. Ja imam neke moje template ponude i jedan dečko je pitao da ih otkupi. Pošto ja šaljem kao ponude za izradu website. I kao, da li mogu ja da kupim? Jer meni je najlakše ti prodam. Apsolutno, znaš, oni su spremni, ja te samo prodam. Ali šta će ti? Jao, kao, pa ja šaljem mailove i kako se zove, znaš, nema dobar odgovor. I tad sam shvatio da svrha ponude nije da proda sajt. Znači, ne prodaje se sa ponudom. Znači, nije to nešto sad kao, ja sad imam template ponudu, ubacim na cenu i pošaljem klijentima kao na 1000 email adresa, pa kao ko se upeca. Znači, ponuda je tu čisto da formalizuje ono šta će se desiti, ali prodaja se dešava sa komunikacijom, pogotovo direktnom komunikacijom sa klijentom. I sama cena ponudi nikad ne sme da iznenadi. Ja zato volim da dajem neki generalno opseg, kako se zove, to sad već ne dovezujemo kako formirati cenu. Ja volim da dam opseg i tu je više istraživački rad. Jer treba bude kao, jer ako kažemo cenu, klijent pristane, znači tu već postoji prostora za sledećeg. Ali uvijek treba da osetimo kao tenziju, uzmite gumicu za teglu i da osetite kao tenziju. Znači ne da pukne da odvalite sa cenu i onda ćete znati da ste skroz promašili. Zato je opseg dobar. Date neki opseg i onda nekoliko puta sam ja imao priliku da sam ja mislio da ću uzeti manje, a ono kao da bi bilo boga mi više. Kako da smo nagnuli ipak ka većoj cifri. Ili ako im kažem opseg, oni se šlogiraju, onda znam da kako se zove, ipak će to biti nešto na nižem spektru. Kako se zove, tako da, jer formiranje cene jednostavno je nešto što ne postoji formula za to sad. Neko ima, ako je 5 stranica i galerija i kontakt forma, to je onda x eura. Znaš. I to je okej, okay, ali ja, na primjer, ne volim da funkcionišem na takav način. Tako da, tu isto treba da posmatramo svaki put kao mali eksperiment. I da pokušamo svaki put za malo da podignemo cene. I ja sad razumem da ako nema trenutnog projekata, ako kirija treba da se plati, ne treba ono da glumimo neke vasione sa cenama, nego treba da rešimo to operativne stvari i onda da idemo korak po korak dalje. Kako se pravi struktura cena? Da li imaš... Struktura cena? Da li imaš neki tajni sastojak, tajnu formulu? Da, nemam tajnu formulu, kako se zove, ali ono što mislim da je jako bitno da budete svesni kome pravite sajt. Ja sam imao priliku, pričao sam sa jednom kursu, bilo su njih dvoje i sad jedan dečko je pravio sajt za hor i onda sam ja uzeo da razmišljam, ok, ako je sajt za hor, uzmemo dva opsega, dve krajnosti. Jedno je da smo napravili najbolji mogući sajt, drugo je da smo napravili loš sajt. I sad, kako će to uticati na njih? Ekstra sajt imaju umjesto jednog imaju 5 prijavljenih za hor. Loš sajt, ono kao, imaju 0 prijavljenih za hor. Koliko to utiče na njihov svakodnevni rad, onako. E sad, s druge strane, ako imamo, na primjer, neko se bavi prodajem solarnih panela ili tako nešto. I sada, ako mi njima uspemo da povećamo prodaju za 10% ili 5%, ti paneli budu, ne znam, između 5 i 15 hiljada eura, i sad to uzmeš na 6 meseci ili godinu dana, to povećanje može da bude ozbiljna razlika. I to je sad, to je poenta zašto neko treba da angažuje tebe kao profesionalca, a ne malog sa trećeg sprata koji radi sajtove za 50 evra. Jer nije problem u ceni, problem je u riziku. Ljudi ne kupuju tamo gde vide veću vrednost, nego gde vide manji rizik. Jer on ako uzme kod klinca da uradimo sajt, prođe 6 meseci, on skonta da se ništa ne dešava, nije problem što on izgubio 50 evra. Problem je ono što je izgubio
taj profit za tih 6 mjeseci. I što on sad ponovo mora da traži web dizajnera, ponovo mora da sprema sadržaj, mora sve ponovo da radi iz početka i da živa taj stres i mora da utroši vreme koje bi moglo da utroši negde bolje. Zato je, mislim, isto bitno kada se formiraju cene da, on, opet, da znate kome pravite sajt i koji je potencijal koji on može da izvuče iz toga. Jer ja sam imao, na primjer, ajde, ovo je sad super praktično, imao sam klijenta i ja sam imam proces kad radim sajt i onda drugi korak mi je da napravim intervju sa klijentom. I ja sad tu pitam razne pitanja, jedna od njih je koje su otprilike okvirne cene za njegove usluge. I on je meni rekao i uradili smo mi sajt, sve super, on zadovoljan i sada na kraju smo došli do toga da li hoće održavanje i ažuriranje sajta. I sad on je rekao, jao, znaš, ja to kad pogledam, meni je to puno, na godinu dana mi to baš iznese puno. Kao, ali možemo nešto dogovoriti, nešto kvartalno, ono, kako može. Uvek, znači, što god klijent kaže, uvek, složite se i onda pivotirate. Rekao, može, napravit ćemo da saradnju, da tebi odgovara, jer ja hoću da ti zaista budeš zadovoljan. Rekao, ali hajde da vidimo ovako. Pošto ja znam da, pošto Amerikanac je u pitanju, prosječna njegova usluga je oko $3000. I rekao, ajde sad vam uzmemo na period godinu dana samo jednom nešto se desi sa sajtom i da izgubiš jednog klijenta. Na koji način će se to odraziti naspram održavanja? I on ovako, a niko nije, i on kao, ej, no šta, pravo si. I uplatim čovjek za 6 mjeseci unapred. Znači, on mjesec za mjesec to ide, on uplati 6 mjeseci unapred. Jer, znaš, to je sad, ono, nikako ne treba, ono, agresivno, ne, ti ne razumeš, složite se i onda samo predstavite neki ugao. I ja ne bi išao dalje odatle. On sad bi rekao ne, rekao ok, napravit ćemo da ti odgovara, znaš. Tako da, to je, na primjer, isto jedna od bitnih stavki. Eto, ljudi, čuli ste, čovjek sa 10 godina iskustva i više za sebe, preko 300 sajtova sigurno. Vidio sam taj podatak, sad ne znam da li je to najnovija informacija, ali recimo, posle 300 je ovaj prestao da broji. Tako da, slušajte i pratite. Imaš takođe edukaciju na svom YouTube kanalu. Mm-hmm. Video sam dosta video snimaka, takođe imaš i svoj kurs, mm-hmm. i to jako fin i široko opsežni kurs pravljenja sajtova, gde ljudi mogu da pogledaju. Ostavićemo mi svakako link, samo da spomenemo ovako ako je nekom lakše da prikuca. U suštini, Level Up prepoznaćete po logotipu, vjerojatno. Ideja jeste da pružim i na YouTube-u, volio bih sada u narednom periodu još više da se posvetim tom YouTube kanalu, da ljudi imaju prilike, ako ih zanima, ono, besplatno da uče, a za ljudi kojima je potrebna struktura i da prođu sve te neke stavke bitne, napravio sam taj kurs. I glavna ideja jeste da, recimo, da dobijemo klijenta, da, kako ja smatram da se većina web dizajna radi danas. Dobijemo sajt, na primjer, za zubara da uradimo i odemo na neki Team Forest, nađemo samo dentist, on nam izbaci sve WordPress teme za zubare, kupimo, instaliramo demo, zamenimo sadržaj, zamenimo slike i mi imamo sajt za klijenta. I onda se dešavaju one glupove stvari, ono, ja znam Photoshop 98%. Mislim, i na taj način vi dobijate, vi gurate, forsirate sadržaj u neki sajt koji je napravljen za neki tuđi biznis, još što je gore, fiktivan biznis. I zato smatram, dobit ćete vi lep sajt, verovatno. Ali smatram da možemo da dobijemo mnogo bolje rezultate ako primjenimo neki proces na to. I moja cela poenta za kurs jeste da, pored toga kako i šta su elementi i kako nešto da se postigne, da damo odgovor zašto. Zašto je ovakva hero sekcija, zašto je ovaj naslov, zašto imamo ovde poziv na akciju u headeru i zašto imamo skroz na dnu sajta poziv na akciju, koji je poziv na akciju. Na koji način svaka od tih sekcija, a koja je njena uloga u pričanju priče i na koji način koristimo social proof, na koji način ćemo odgovoriti možda na neke strahove i probleme koje posetioc ili ciljna grupa imaju. Znači, više da se posvetimo tim nekim stvarima, naravno i tehničkim koje su bitne. I sam sajt mi možemo da posmatramo na više nivoa, kako on izgleda, koliko se brzo učitava, koliko je zaštićen, što tiče sadržaja, što tiče boja, znači na nekoliko bukvalno nivoa možemo da posmatramo svaki od sajtova. Tako da sam se trudio da zaista obuhvatimo širok spektar i od prezentacijonih sajtova, prodavnica, više jezičnih, čak sam tu ubacio i slično ovo što sam pričao, ako imamo neki sajt koji smatramo da može da bude redizajniran,
moj proces razmišljenja. Znači, ne samo ovdje klikni, nego, ok, smatram da ovo treba da izbacimo zbog toga, ovo treba da izmenimo, a ovo ćemo da zadržimo. I onda, kažem, ceo taj proces razmišljenja kako bih ja redizajnirao sajt. Jer ja kada sam krenuo se bavim, ja sam mislio, našao sam spisak sajtova i kao, aha, ovi imaju sajt, njih ne diram, i ovi imaju sajt, njih ne diram. Ali se ispostavilo na kraju da sam ja više uradio redizajnova nego novih sajtova. I to je vjerojatno zato što ljudi koji imaju sajt, oni već imaju svest da im treba sajt, da treba da su na internetu i mnogo je lakše. Prošli su kroz proces, svakako i znaju da... Mnogo je lakše njih, ajde kažem, ubediti. I to je ono kao pitanje, kako da prodam bilo kome sajt? I kako da prodam bilo kome nešto? Veoma, veoma lako. Nikako. I ne treba uopšte forsirati te neke stvari i da trošite energiju na te. Jer meni se nebrano puta desilo da kada kontaktiram nekog, jaoj, pa ti kao da si me čuo, ti si ko poručen došao, ja znam da treba da redizajniram taj sajt, razumiješ, ali ko da stignem, bavim se svojim poslom, znaš, daj da to rešimo, znaš. Tako da ima zaista dovoljan broj klijenata. Ima određen broj klijenata koji su u fazonu, ja imam radnju u centru grada, za mene svi znaju, ja sam tu iz 30 godina, meni ne treba. Stvarno, nekomu čak i ne treba sajt, neko ima previše posla i to je sasvim ok. Ja čestitam i odem dalje. I to je to. Znači, ne treba, uvijek postoji razlika kada postoji prostor za diskusiju, da možda oko cene ili pristupa ili nekih fiks ideja koji klijenti s vremena na vreme imaju, ali ako neko kategorički odbija, nemojte uopšte trošiti energiju na takve. Definitivno. Treba čuvati svoju energiju i pametno raspoređivati. Reci mi, kada smo, ajde kažemo, u procesu nabavka novih klijenata ili smo već nabavili, postoji neki određen proces kroz koji prolaziš sa klijentom od ideje do realizacije. Možeš da nas sprovedeš bar kroz osnove onih poglavlja, kako ide ceo proces, da ljudima olakšamo malo i taj deo posla. U suštini, svi mi koji se bavimo web dizajnom, svi imamo neki svoj proces kako to radimo, jer sad to je nekada malo više strukturirano i možda se svedu neke korake, nekada je onako više freestyle. Ali ja sam baš zbog potrebe kursa to sad, ajde da svedem i da ispišem te korake da bi mogu da prinesem to kao znanje. I to je onda krenulo i baš sam dosta uložio i da zaista to razložim. Jer sam izrada sajta možemo posmatrati kao jednu kompleksnu temu. I onda poenta je da razložimo to na neke prostije činjenice i onda pun mentalni kapacitet da posvetimo to jednoj maloj stvari. I na taj način možemo da očekujemo mnogo bolje rezultate. I sad, ja sam to podelio u tih nekih 9 koraka i kao što sam rekao ono za zubara, instalacija WordPressa, demo i to je to. Kod mene je od tih 9 koraka instalacija WordPressa 9. korak. I cela ideja jeste da prvo najčešće dobijemo brief od klijenta, znači neki inicijalni zahtev šta sve treba da se uradi. To može da varira od mene treba sajt, do toga da sam dobijao od klijenata ono nacrtano, koliko se zove, uslikaju mi papiri, kao treba nam ovo. Tako da to jako varira. E sad, ono što je na nama da mi preuzmemo, da vodimo tu priču, jer veoma često čujem neku žalbu, jao, nije mi klijent dostavio ovo, on nije mi dostavio ono. Poenta nas kao web dizajnera jeste da vodimo klijente kroz taj proces i da kažemo šta mogu da očekuju. To je ono što ja mislim da je jako bitno da mi moramo tu da se postavimo, zato što oni nemaju veze o tome šta i kako treba, oni rade svoj biznis. Tako da, drugi korak je intervju sa klijentom. I ovde sada je ideja da napravimo set nekih pitanja. Ja na kursu sam podelio koja pitanja najčešće ja postavljam i ta pitanja mogu se postaviti gotovo svakom klijentu i onda ja tu nadogradim još nešto što je možda specifično za tu industriju ili to klijenta. I sad, okej. Okay, iako sam ja pročitao na primjer na vašem sajtu čime se vi bavite, ja uvijek volim da čujem od samog vlasnika ili od zaposlenog čime se zaista vi bavite. I onda tu onda uvijek hvatam beleške kako se zove, u tom momentu. I sad, koji je vaš najprodavaniji proizvod? Jer to će možda nama uticati. Imao sam na primjer jednog klijenta za koga znam ceo život, ono 30 godina imaju firmu i ono radnja, pa onako ogromno kao tigar gume. Znaš, i sad gomila tu guma uvek, to je, svi znamo u Zrenjaninu po tome. I krenuo mi da pravimo sajt i sad, ja sam već krenuo da bacujem neke ideje i sad hero sekcija šta da istaknemo i ja ističem kao gume. I kada je došao moment za intervju, ja ga pitam kao, ok, koje su ti najprodavanije proizvode ili kategorije proizvoda, pošto on ima jako puno proizvoda. I on kao, kozmetika, hemija i još neka treća kategorija je bila. Čekao, gume? Znaš,
e, znaš šta, ja radim to i to super meni ide, ali, znaš kako, jako meni tu mala zarada i ima mnogo ozbiljnih igrača od mene. Znaš, i sada ja da sam išao na svoju ruku, znaš, ja bih stavio ono što ja doživljavam, razumiješ, ali sa biznis strane to je bilo totalno promašena tema, znaš. Tako da, i sad, tu možda se nadoveže jako lijepo pitanje, jedno je šta je najprodavaniji proizvod, a na kom proizvodu zarađujete najviše, gde je najveća marža, jer oni mogu da prodaju 100 nečega i da zarade po 10 dinara ili mogu da prodaju jednu stvar i da zarade 10.000 dinara. I onda je tu isto, ja mislim, bitno da znam. Možete da se postavi za šta smatrate, za koju kategoriju proizvoda smatrate da bi trebala bolje se prodaje, da ste bolje, da imate bolje cene ili bolji proizvod, a nije to tako, zašto je možda nije iskomunicirano. Isto tako, ako već su imali sajt, ja obavezno pitam, ja sam mogu da uzmem da otvorim sajt i kažem, aha, ovo ne valja, ovo ne valja, i sad da glumim pamet. Ali poenta je da pitamo klijenta, jer možda ćemo mi napraviti lepši sajt, ali možda nećemo rešiti problem zbog koga on inicijalno uopšte hoće da redizajnira taj sajt, znaš. Evo kao, pa što nisi rekao, pa što nisi pitao, da ne dođemo u tu situaciju. I onda kao, šta je bio problem sa prethodnim sajtom ili šta je bio problem sa prethodnim dizajnerima? I to isto može, nisu odgovarali na mail, bili su neodgovorni, nestali su, odselili se za Ameriku, veoma često bude tih nekih, kako se zove, odgovor. Tako da, prođem kroz taj neki spisak pitanja sa njima i ovde sada već sledeći korak, ja pravim, koristim na G-Drive dokument, pravim beleške. I te beleške trpe sve. Znači, svi odgovori od sa intervjua, neke moje beleške, neke beleške koje stavljam sa narednim koracima koje prolazim, predlog neke arhitekture sajta, koje su neke sve ključne reči koje su bitne, koji će biti ton i tako dalje. I sad, jedno od pitanja za klijenta jeste koja je konkurencija. I sad, koja je domaća konkurencija i nešto ja zovem strana konkurencija, koja ne mora nužno biti konkurencija, već ko su najveći igrači tu, jer ja onda uradim istraživanje da se upoznam sa celom industrijom, jer ako je sajt za pizzeriju, ja to mogu uraditi i sam, ne treba mi niko, ali ako su neke teške hemikalije za industriju, tu mi već treba malo edukacije. Tako da, bitno mi je da znam ko su najveći igrači u industriji, da bi mogu da vidim šta oni rade dobro i zašto su tu, gde jesu. Tako da, sledeći korak jeste da radimo istraživanje konkurencije i ja tu sad idem i beležim sve što mi se sviđa na tim sajtovima. Ponekad stavljam screenshotove, ponekad tekstualno. Zatim radimo dizajn istraživanje. I tu je sad ideja da kažu da ništa novo ne postoji. I moja poenta jeste da vidim ne cele stranice da uzmem, nego jedan detalj koji mi se svidi i uradim screenshot i sve to stavljam u jedan folder. I tako idem redom, nekada screenshotujem celu stranicu, nekad samo sekciju, nekad samo ikonicu. I to mi kasnije mnogo olakšava da kada treba sad napravim dizajn koji je sad jedan put kreativan i jedinstven, to mi pomaže da budem kreativan. Ja smatram da je kreativnost malo precenjena. Tako da, to je sledeći korak. I sada kada već imamo beleške, strukturu, sadržaj, naravno tražimo sadržaj od klijenta da nam pošalje tekstove na osnovu strukture sajta, logotip, u nekim slučajima knjigu grafičkih standarda i sav dodatni materijal koji je potreban. I nakon toga ja radim wireframe. Znači, to je žičani model, zamislite pravougaonike i neke crtice, gde samo predstavimo strukturu. Znači, nema nikakvog dizajna. Godinama sam to radio A4 papir i samo crtam. Sada koristim već neke softvere. Tako da, ovde je jako bitno da ne bude, ja kad sam krenuo da radim, ja odem na, prije što odem na sastanak s klijentom, ja sam već uradio već pola sajta. Ja sam bio ono jako, ono, kako se zove, inspirisan da se bavim web dizajnom i ono dok odem na pregovor, još nije ni pogođen sajt, ja već uradio pola, zbog vežbe. Danas je ideja da ja uradim taj wireframe i onda taj wireframe pošaljem na odobravanje. I onda tu menjamo, jer taj wireframe je mnogo, brzo se pravi i lako se menja. I onda tu već, tu ćemo izbjeći da napravimo sajt, joj, kao ne, totalno promašena tema, joj, ali može ovo drugačije, joj, ali može ovako, onako. I samim tim ćemo ubrzati tu saradnju, jer projekti web dizajn umeju da traju dosta dugo, baš zbog tog napred-nazad sa klijentima. Tako da taj wireframe je jako bitno da se napravi i pošalje na odobravanje. Zatim, ja danas već radim dizajn posebno. Ranije sam radio, on uđem u Elementor i onda na osnovu wireframe-a
držim wireframe i samo krenem da prevlačem. I to je jako lepo da, jer svaki taj korak smo razložili i onda ja kad uđem u Elementor, ja ne razmišljam nešto puno. Jer ja znam po wireframe, ovde je slika, ovde je naslov, ovde je tekst, ovde je dugme. I to je to. I samo idem i sklapam kao Lego kocke. Da, kao konstruktor bukvalno sajta koje se postoji osnova i posle mnogo lakše dolaze ostali dodatak. Apsolutno. I onda se radi taj deo. E sad, ovde, prije samog dizajna, ja napravim nešto što se zove Style Guide, on ima još nekoliko naziva, i on se najčešće koristi kada su veći timovi u pitanju, da bi mogli da se sinhronizuju. Ali ja, pošto radim sam, ja sam to uzeo taj koncept, malo ga modifikovao i prilagodio za moje potrebe i on sadrži malo više stvari, ne samo dizajn stvari. I tu je sad ideja da ja poređam, znači H1, H2, H3 i te sve headinge, tekst i da vidim koji će biti odnos između svakog tih naslova. Znači ne da budu to random, ono 48, 53 i tako dalje, nego da se zaista vidi, vidno da je H2 veći od H3 i da onda imamo konstantnost u samom dizajnu. I koja je font familija, koja će biti font familija za paragrafe, koje je line height, kako će izgledati dugme, kako će izgledati na hover, kako će izgledati možda neko sekundarno dugme. E sad, koje su nam primarne sekundarne akcent boje, zatim, e sad, ovde ja već izlazim iz okvira dizajna što se tiče style guide-a i ja tu stavljam jednu sekciju koja ima tri kolone. Ko posećuje sajt, šta oni traže i šta je Unique Selling Proposition, USP, znači to mi je teško bilo da prevodim. Ali jako je bitno da prije nego što krenemo sa samim dizajnom, damo odgovore na ova tri pitanja. Znači, ko posećuje sajt? I sad ja tu navodim, šta god da mi padne na pamet, koliko god mala ciljna grupa, ja tu sve stavim. I sad, šta oni traže? Jer ovo će direktno uticati na dalje odluke, pogotovo što se tiče dizajna. Ako znamo da su, na primjer, mame, ok, stereotipski, možda će u hero sekciji biti roze, znaš, ili možda će više naginjati ka nekim kreativnim stvarima. Ja sam se zato odlučio da imam fotografiju majke na samoj početnoj stranici. Kažem, sve te neke stvari kada glavna poenta eksperta, razlike između amatera i eksperta je u kvalitetu postavljenih pitanja, ne u odgovorima koje daje, nego u kvalitetu postavljenih pitanja. Jer kad pravilno postavimo pitanje, odgovori sami krenu onda da teku, jer ja kad nam postavim to pitanje, dam odgovor, meni to utiče dalje na dizajn, na boje, na odabir fotografije i sve se nekako samo odmotava. I što tiče tog USP-a, znači šta je to što je jedinstveno za nas na tržištu? I onda stavljamo, to je jedno od pitanja koje postavim i klijentu, i isto možda moje neko viđenje ili u odnosu na konkurenciju, opet ću možda staviti neke stavke, i to će definitivno biti jedna od sekcija na početnoj stranici koja će dati odgovore baš na ta pitanja. I dalje imam, ja sam napravio jednu sekciju koja ima spisak svih nekih brand atributa i onda boldujem šta sam, znači ovaj brand je duhovit, smirujuć, avanturistički ili šta god, 3 do 5 stvari boldujem i onda imam ispred sebe i to će opet uticati na sam pravac dizajna. I ispod stavim galeriju svih onih screenshotova koje sam radio u dizajn istraživanju da imam ispred sebe na jednom mjestu. I onda koristim taj style guide kada radim dizajn i on me bukvalno vodiči. Kažem, kada bi uradio sve ovaj korak i dao nekome, on bi veoma lako mogao da uradi neki sajt. I to je cela poenta da nama olakšamo posao, pun mentalni kapacitet na mali zadatak. Tako da, to je neki proces. I tek sad ide i da WordPress sajt. Koji je vremenski period od početnog koraka do 9. koraka? Da, to, koliko, to. Mislim, ok, sajtovi su drugačiji, kompanije su drugačije, ali je li imaš neki okvir tipa od kao 3 dana do kao 3 godine. imam, ja moram da kažem, imam samo jednu vrstu klijenata. Klijenti koji hoće da bude... slušaj, ne treba meni ništa komplikovano, meni treba nešto jednostavno, pregledno i ne treba ništa. Znaš, da bude funkcionalno. I svima, da, i da bude funkcionalno. Svima treba, svi imaju istu rečenicu, a za svakog njih to znači totalno različite stvari. Ono što je jedna od zatezajućih stvari u web dizajnu jeste da klijenti dostave sadržaj. I to je ono, ja kažem to klijentima svaki, ne, bez brige, budi, stiže, to je sve spremno. I onda naravno ne bude spremno. Kako se zove, i tu je jako bitno ono, raditi taj follow-up, znači ono kao postaviti, ne stiže, ne, ono, 3 dana, nedelju dana, hej, samo da proverim kako napredujemo sa sadržajem, da li postoji nešto što mogu da pomognem. I tu dolazimo do jednog zanimljivog momenta,
kako možda da i napravimo dodatne izvore zarade. Jer ja sam napravio neku mrežu ljudi, poznanika, kolega, koji se bave srodnim nekim stvarima. Naprimjer, neko je SEO stručnjak, copywriter, fotograf, videograf, znači sve te neke stvari, posebno, znači imam dizajnere za logotipe, dizajnere generalno za dizajn, za vizualni identitet, i napravio sam neku mrežu ljudi i odete kod njih i kažete, hej, Marko, ako ti ja dovedem klijenta, pogotovo ako ti treba posla, da li je okej da ti mene ubaciš tu, ti uračunaj moj neki procenat to i tako idi ka klijentu, da li je okej, sad tu varira između 10 i 30%, koliko može biti neki procenat, jer ti je okej da ja uzmem 20%, znaš. I sad, na primjer, ja ću isto tako da ti uzvratim, ako ti meni dovedeš klijenta, ja ću isto da ti se odužim sa, da li ti to zvuči kao neki dobar deal, znaš. Pa naravno, kako ne. I onda, je sad, i tu je sad ono, idemo kao algoritam. Klijent, okej, treba, imamo proizvode, imamo usluge, imamo nama, da li imate sadržaj? Ne, dobro. Da li hoćete vi da pišete sadržaj ili hoćete mi da pišemo sadržaj? Mi. Ok, ja imam kolegu, Marko je vrstan copywriter, on može da vam to uradi i taj, ono, deo je to kopija, možete da koriste posle i možda i za opis na Facebooku ili tako nešto, to će biti fenomenalno, tako da spojit ću vas sa njim. I ja isto pravim tako saradnje i to isto može da bude zanimljiv vrsta, aj kažemo, pasivnog prihoda, možemo tako da ga nazovemo. Tako da, mislim da je bitno stvoriti sistem neovisnosti, što bi rekao naš Nedim Šabić, kako se zove, da ne budemo zavisni samo od jednog izvora prihoda, nego da to razvrstamo. Tako da odgovorim na to pitanje, jako, jako se razlikuju od veličine sajta, od klijenata, od svega. I tu je sad, na primjer, isto bitan detalj, kada se piše ponuda, ja sam krenuo da stavim rok važenja ponude 30 dana. Jer sam pre, sad već ima dosta godina, poslao sam ponudu, koji su se javili za godinu dana. Godinu dana su čekali kao, ej, hoćemo, može, ali to više nije ta cena. Znaš, tako da, ja, mislim, to su sve neke detalji koje ono, pokupiš tokom godina, ono, desi ti se problem, pa modifikuješ, postaraš se da se ne desi ponovo. To je cela ideja. Kako se izborite na početku, na primjer, ako klijent je ovako malo više težak, a ti nisi iskusan toliko u poslu, imaš li neke konkretne savete kako si se ti izborio sa nekim teškim varijantama? U početku samo klimaš glavom i prihvataš sve. Sve što ti kaže, zadovoljno si što imaš klijenta konačno. To jako je bitno biti svestan u kojoj si ti trenutno poziciji. Ja se trenutno bahatim i ja sad i sarađujem sa trenutno imam copywritera i dizajnera i onda mi timski sad uzimamo projekte i kod klijent krene tako da nešto, ima zahtev koje mi smatramo iz naše industrije da će biti jako loše po krajnje rezultate. Ja njih pitam, ej ljudi, da li ste vi okej da mi odbijemo da ovaj zahtev po cenu da izgubimo posao? Znaš, i onda na taj način pristup, e sad, tu je bitno da ne budemo kao, ej, ovo je glupava ideja i mi to nećemo da radimo. Znači, ne tako, ne, okej, mi hoćemo da, ja sam u klijenta, on dođe, ej, ja može kad se uđe na sajt da bude veliki logo ovako i da bude ovako dugme ulaz. Znači, on je sad to video negde, znaš, i sad to se njemu sviđa. I opet, pazi, ja tehnički to mogu da ti uradim, prihvatiš ono i pivotiraš. Ali, gledaj ovako, mi, dok sam radio u agenciji, najviše smo vodili da kažemo, to je zbog SEO-a, to ne valja zbog SEO-a, i onda klijenti se uplaše i onda ne diri ništa. Ali u ovom slučaju je stvarno tačno. Google najviše vrednuje početnu stranicu i sadržaj koji je na njoj. Ako i sve ključne reči on uzima to u obzir, ako jedina ključna reč koju imamo je ulaz i jedna slika, znaš, to će se negativno odraziti na tvoje pozicioniranje, gde će ti biti kad neko googla tebe, znaš. E sad, znaš, uzmeš i izbalansiraš šta ti je bitnije, znaš, tvoj zahtev ili posete na sajtu. I kažem, bitno je argumentovano objasniti zašto mi smatramo da to nije najbolji korak. E sad, u nekim slučajevima možda to nije toliko strašno, ali je jako, jako, jako bitno da mi kažemo svoje mišljenje. Jer ja volim to da postavim pitanje koja se vrsta web dizajnera. Jesi konobar, kako se zove, ili si doktor? Jer konobar uzme i prima porudžbine. Šta hoćemo, 100 grama Facebooka, 300 grama Instagrama, pola kile web dizajna, dobro. I od. E sad, ti gledaš kod doktora, kažeš, meni treba operacija kolena. Čekaj, na šta ni, pogledamo, razumiješ, jel te boli, gde te boli. On ti postavlja pitanja i na osnovu toga i istraživanja on tebi dalje preporučuje šta treba da radiš. A ne kao,
može, secino, znaš. Tako da je jako bitno da iskažemo svoje mišljenje na taj zahtev, jer ako budemo samo prihvatili i sutra dođe, na primjer, od vlasnika tog biznisa, neki prijatelj kaže, pa što si ovo radio, ovo je, to se tako ne radi, on dođe u tebe, kao, pa što mi nisi rekao, kao, ti si to tako hteo, znaš. Zato ja uvijek kažem svoje mišljenje i onda, ako oni insistiraju, lutka hoće zeca, dobit će zeca i ako nije ništa strašno, uradit ćemo, znaš. I ja prvi imam gomilu sajtova koji se nikad neće naći u mom portfoliju, znaš. Jer klijenti su tako insistirali, tako je bilo i naš. Ali za neke ozbiljnije stvari, tu sam već počeo da budem onako malo izričit. Pa, to dolazi sa iskustvom i... Da. Ali sigurno imaš dobro opravdanje zbog čega to radiš i ono, jednostavno ljudi kada, evo, na primjer, kompanija prvi put kreće da pravi sajt, ona nema predstavu o tim stvarima, većina kompanija, pogotovo naših, nema jer nisu se bavili time i kao, e, ajde sad malo da istražimo i kao, meni sviđa ta ideja kao što si rekao, pa ćemo napraviti nešto slično. I to je sve okej, dok ne pitamo ono pitanje da li to pije vodu, da li će ti rešiti onaj problem što si, zbog čega si došao. Tako da, verujem da u nekim slučajima može klijent da se urazumi, mislim da se urazumi da jednostavno odustane ideje i da ide bolje što je za biznis, a ne što je za njegov ego ili za njegovu ideju ili šta god. Mislim, to te razumijemo u potpunosti. Koji su dalji koraci? Ok, napravili smo, pošalješ skicu sajta otprilike kako si krenuo ili sad čekaš da to bude finalno rešenje ili predfinalno pa pokazuješ klijentu. Kakav je taj proces kad već si došao do izrade sajta? U suštini da, rekli smo da imamo taj deo koji je vezan za wireframe. Prethodnu godinu danas ja krenuo da radim dizajn posebno u Adobe XD. Znači, tamo napravim dizajn, pre sam radio direktno u Elementoru i sad kad radim dizajn, pošaljem u PDF-u ili napravim, više volim napravim video poziv i onda kažem, ej, slušaj, ovo je, ti si rekao da ti je ovo bitno, evo, ova sekcija je za to, ovo su tvoje brand boje, ovo je taj pravac i onda prezentujemo u redniku vrstu prezentacije. E sad, način na koji ja najviše volim da radim jeste da ja stavljam sajtove koje razvijem za klijente pod domen mog sajta. I na taj način je sajt kod mene. I onda ja zaključam sajt, pošaljem link, pošaljem šifru i oni mogu da pristupe, kako se zove, i da vide i oni u svoje slobodno vreme. Jer ja, na primjer, možda uradim video poziv, prikažem im sve i kažem, poslat ću ti sajt, da možda vidiš. Mi to zovemo verzija za pokazivanje. Ono, kad smo već uradili, sajt ne mora bude 100% gotov, znači ću uradim početnu stranicu i onda im pošaljem da vidi, da vidimo da li je to, da li je to taj pravac. I, na primjer, dizajner s kojim ja sarađujem, ja pravim taj kao style guide i on ima kao te neke naznake koje su boje, koji je pravac, koji je ton, inspiracije što tiče screenshotova, on više pravi mood boardove, znači on malo drugačije kao neka tabla, pa sad tu ima isto kao neki screenshotova i boje, malo drugačije formatirano to. Pa on taj mood board prvo diskutuje sa klijentom, znaš, drugačije malo pristup. Tako da, jer ja u mojim ponudama stavljam 30% avans, 70%, e sad, nekad se završi sajt, tako je bilo, i onda smo se malo opekli, nego prije same aktivacije sajta, jer šta se dešavalo u praksi. Uradimo sajt i sad, on treba klijenta da pošalje još neke dve stranice, neka dva teksta, tako nešto, e, ajde ti aktiviraj sajt, a ja ti pošaljem ono, kako se zove. I sad, ja aktiviram sajt, ja ne mogu da naplatim sajt, jer sajt nije zvanično gotov, a sajt je njemu live, i to se onda tegli 2-3 meseca. Kako se zove da ja, no, se smiluje da pošalje, da ja ubacim i kao sad je sajt gotov. 70%, znači ostatak pre aktivacije sajta. I to je ono, to će vas sačuvati gomilu nekih godina. To je jako vredno lekcija. Da, mislim. Videće vremenom. Poenta priče je da klijenti se nužno neće ljutiti za te neke stvari kada unapred kažemo kako se stvari dešavaju. Znači, kad mi postavimo neka očekivanja, ej, slušaj, sad ide 30% avans, 70% preaktivacija sajta, ti si dužan da mi pošalješ, ako nećeš da ti mi radimo, sadržaj tekst, ja pre toga ne radim. To isto je, mislim, jako velika klopka. Da klijent kaže, ej, ajde ubaci bilo kakav tekst, pa ćemo mi posle to da nadopunjujem. I sad ti ubaciš jedan paragraf i napraviš slika tekst, slika kako god, i onda klijent i pošalje ti A4 stranicu koja treba dođe u tu sekciju. Jer moje neko viđenje je da sadržaj diktira dizajn, a ne obrnuto. I zato je jako bitno da prvo dobijemo sadržaj, jer on će uticati na samu strukturu, a opet uticat će i kako će izgledati, kako se zove, sam sajt. Tako da ja ono kao, ne prvo ti
pošalješ sadržaj, pa tek onda krećemo da radimo, jer to onda zna da jako bude da čudno izgleda. Tako da, ja držim sajt kod mene i tek kad se dese transakcije, kako se zove, ja ga okačim na klijentov server i onda radim SEO podešavanje, ono to neko tehničko, optimizaciju i brzinu očitavanja i zaštitu sajta. To su neke tri stvari koje radim, a kažem, pre samog lansiranja. Tako da... Da li praviš saradnju u smislu, ok, imam kompaniju kao ja, kao developer, dizajner, mogu da se obratim hosting kompaniju i da napraviš sličnu saradnju kao i sa ostalim delatnostima, tipa, ej, kao ja ću od sada imati tipa mesečno po 2-3 klijenata koja bi verovatno uzimala vaš hosting, jer može tako neka saradnja isto da se napravi sporedna i da ljudi sve mogu dodatno, sem glavnih stvari gde praviš sajt zaraditi. Ja u suštini imam baš takvu saradnju i to je opet jedan od dodatnih izvora prihoda koji može biti sa hosting kompanijom i napravio sam ono kao affiliate, neki, da kažem, deal i sa njima i ja klijentima kažem, slušajte, hosting možete uzmeti gdje god želite, ja imam kompaniju sa kojom ja radim i ono, pouzdani su, cene su dobre, serveri su pouzdani, na dobroj sam komunikaciji s njima ako se nekad nešto desi, ono, imam direktnu vezu ka njima, tako da, eto, slobodno možete da pogledate kako se zove ako vi hoćete negde ili evo, i u velikoj većini slučajeva oni to prepuste meni i ja onda uzmem kod te moje kompanije i tu imam zaista, zaista dobru saradnju. Tako da, definitivno, što god je ono od priključnih delatnosti treba da vidite da li možete nekako, jer oni s jedne strane su zahvalni što im donosimo posao, tako da verujem, jer meni, na primjer, ako neko dođe da mi donese posao, ej, naravno, hajde da te ja motivišem da ovo ne bude jedini put, nego da to bude u kontinuitetu i da dolazi. Imam posebno kompanije s kojima radim kada su srpski klijenti i posebno strane hosting kompanije kada su neki inostrani klijenti. Tako da je mi to pokriveno, mislim, i što tiče nekih alata, dodataka, pluginova, nekih drugih servisa ili tako nečega, imam dosta tih afilijet saradnje. Koja su tvoja najveća zapažanja kada su u pitanju one stvari koje najviše konvertuju ili pomažu sajtovima da dostignu cilj? Tipa, da li je dugme određene veličine, boje, dimenzije, da li je brzina sajta bitna? Mislim, ono, ti bolje znaš sigurno šta je tu najbitnije. Mislim, da, to je uvijek lakše na nekom konkretnom primjeru, ali ono što mislim da je bitno... A ljudi vole tips and tricks, znaš, pa da im damo onako onaj blast, ono da ono što me, ono što ja govorim veoma često klijentima jeste da treba da donosimo odluke na osnovu podataka. Znači, ne treba veriti ni meni, ni bilo kome posle ili pre mene, nego treba da postavimo nešto, da imamo postavljene analitike i onda da pratimo. I to je jedino ono, ima ono reče, in God we trust, all others must bring data. Znači, ono, možemo mi da verujemo bilo kome, ali, koliko se zove, ono, samo u Boga verujemo, ali za sve ostale, molim vas donesite podatke, pa da onda pričamo. Kako se zove, tako da, naravno, postoje neke, uvek krenemo od nekih industrijskih standarda i onda to dalje prilagođavamo. Mislim da je jako bitno krenuti od tih pitanja. Znači da postavimo pitanje ko posećuje, šta traže i šta je jedinstveno za nas i onda na taj način će se priča dalje odmotavati. Naravno, sad u zavisnosti na kojim instancama pričamo, sad ima ono legendarna priča, Amazon promenio nijansu narandžaste boje i to je rezultiralo milionima razlike u prometu. Kako se zove, sad zavisi, kažem, gde i kako, koja je skala, koja je broj poseta, koja je industrija, koje su navike. Ja, na primjer, neke od detalja, ja kada pravim neki sajt koji je, ajde gažem, privlači možda stariju populaciju, onda kada je hamburger onaj meni na mobilnom telefonu, onda ja dodam tekst, navigacija ili meni ili tako nešto da piše tekstom, da znaju da tu, na primjer, treba da kliknu, jer naravno, mobilne ono verzije sajtova su sve popularnije što tiče poseta, tako da i tu sada se više viđamo da polako se stvaraju i te neke sekundarne navigacije koje su kao na Androidu što ima ona tri dugmeta dole, e tako sada sve više viđamo na sajtovima, pogotovo ako naprimer neki shop ili tako nešto, jer kada držimo palac, to je ono što je lako dosežno i naprimer tu možemo stavimo dodatna tri neka dugmeta, i mislim da ćemo toga viđati sve više. Sad nam dolazi Google ovaj Core Vitals, gde naravno brzina učitavanja je sve bitnija. I tu, na primjer, jako se vodi polemika oko Elementora, na primjer,
on je naduvan sa kodom, sporo se učitava. I naravno da on da bi postigao sve te mogućnosti ne može da bude kao custom kodiran ili da bi pružio sve te mogućnosti kao možda neki novi page builder koji imaju manje mogućnosti, a brže se učitavaju. Ali ja, na primjer, to posmatram ovako, neki moj prosječan sajt, kada napravim, optimizujem, vodim se nekim dokazanim praksama, tu mi se učitavaju sajtu između 1,2 do 800 milisekundi, znaš, što je meni sasvim zadovoljavajuće, mislim da pruža dobro korisničko iskustvo, da se ne čeka puno, i onda se ja ne zamaram toliko da sad, ono, sad ću da pređem na totalno drugi sistem, da samo da bi uštedeo, ne znam, 100 milisekundi ili tako nešto. Tako da, ali mislim da posebna pažnja definitivno treba se obrati na tu hero sekciju, koja nam se prvo prikazuje, takozvani above the fold. I to sam nedavno saznao, ne znaš što se zove above the fold. Above the fold, kao, ajde, mislim, kao ekran je, pa ti scrollaš, no, above the scroll bi trebalo, no. Ali above the fold, to je iz doba kada su novine bile i onda naslovi koji su bili, kada ti uzmeš novine pa presaviješ dok čitaš, e, ti naslovi koji su bili gore, naš, to su oni najudarniji naslovi, naš, kad su novine presavijene, tako lakše se čita. Da, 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 ima smisla, ima smisla. To mi je baš dovoljno, da, da, da. Tako da, kažem, sam taj naslov, da jako, kad gledamo sajt stranice, najčešće mi treba pola vremena da napravim početnu stranicu naspram ostalih. Isto tako, od početne stranice veoma često mi treba pola vremena koje provedem da napravim tu hero sekciju, da zaista ona izgleda onako impozantno, da ima dobar naslov, da su grafike upakovane, da imamo neki možda podnaslov koji je iznad, koji će tekst da bude, da li imamo, znači ja gotovo svaki moj sajt ima bar jedan poziv na akciju u hero sekciji, veoma često i dva, ako smatram da treba neko napraviti neku granicu, i opet, ne treba stavimo dva ista dugmeta. Mora da se zna šta je primarni, šta je sekundarni. Jer ono, mi moramo njih da navodimo gde dalje da idu, da im bukvalno kažemo, da ih vodimo za ruku. Tako da, mislim da tu moramo opet, veoma često volim da odmah ispod hero sekcije stavim neku vrstu tog društvenog dokaza ili social proofa. E sad, to može da varira, ono, u zavisnosti od industrije, klijenta, da li je to broj korisnika koje imaju ili, na primjer, Elementor ima 8 miliona aktivnih instalacija, u stvari, znaš. I to može, na primjer, biti jedan dobar social proof. Neko ima puno klijenata koje je kupilo to, ili mušterija, ili nagrade, ili bio sam, na primjer, za jedan sajt sam stavio da su imali članak u New York Timesu, znaš. Sve su to neke stvari koje pojačavaju, mi smo društvena bića. Tako da, i opet, ja početnu stranicu pravim kao raskrsnicu najbitnijih stvari koje se nalaze na sajtu i samim tim, verovatno je sledeća sekcija koja je vezana za konkretne proizvode ili usluge. I ako je neki biznis koji može, da je prikladno da imamo testimonijale, to je isto jako dobar stvar, da vidimo onu živu reč nekih drugih ljudi. I opet, tu izbjegavati stock fotografije, generalno izbjegavati stock fotografije koje je baš lične stock, ali kod tih testimonijala se baš vidi da je onako, da nije neko koji će sutra sesti na ulici. Osim ako su Marko Zeleni i Žuća, kako se zove, oni su svuda na stoku, a njih možda sretnete. Tako da, i sad, veoma često na kraju volim da stavim ponovo neki poziv na akciju. Tu između može da se zadesi neki lead magnet da preuzmu nešto ili da posete neki resurs ili da se prijeve za webinar, da preuzmu PDF ili tako nešto, što može biti, kažem, korak između same kupovine. I ono, da su veoma lako dostupni ako treba da se nađe mail ili broj telefona ili, na primjer, ako je pizzerija, ono, broj telefona je bitno, ono, ja, na primjer, volim da ga stavim i u navigaciji same ili tako nešto, ili, ok, nudimo besplatnu dostavu, kako se zove, to isto može da bude zanimljivo. Tako da, to je uvek nijedna stvar, ja smatram, nijedna stvar koju uredite na sajtu neće napraviti neku drastičnu razliku, ali skup tih malih stvari hoće. I to je, ja mislim, cela poenta priče. Pa da, i dosta sajtova koji su onako dizajnersko jednostavni, znači nema previše elemenata, ali su funkcionalni da kad korisnik dođe ima instant to što mu treba, ako želi, to su jako dobri sajtovi. Da, imali smo dosta primjera gde, ano, ono, pravili smo sajt, kao, pravili smo dve varijante i testirali smo, jedna je bila komplikovana jer kao development kompanija, ja to trebao da prikaže kako to radi, pogotovo na nekim animacijicama i ostalo,
I imali smo drugu verziju da je kao sve to kao vizualno slično, ali više su pokretni elementi i završili smo ga jako brzo. To je više konvertovog onog klikova, kao baš pustili smo AB testing na Facebooku, da. Čisto kao zbog testa namo da vidimo da, li, da idemo levo ili desno i kao ma simple, ono, bukvalno simple, da. Idi jednostavno kako može. Naravno, ok, za neke delatnosti ti stvarno treba da iskažeš kreativnost i da pokažeš to što radiš, ali treba se, što si rekao, pratiti podacima i čitati i kao, e, ok, ti misliš da ti ovo super radi i završava posao, ali ljudi ne misle tako, a ti radiš za ljude, znači ako radiš za sebe, super, pravi sebi sajt, ti koristi ga, ali. Da, i to ono, mislim, ja volim jako kada klijenti spomenu jednostavnost. Ja onda njima kažem, jednostavnost uopšte nije jednostavna. Napraviti da nešto funkcioniše i izgleda, kažemo, jednostavno, nije uopšte naivna stvar. Jer mi imamo možda neke mali srednje preduzeće koji imaju tonu stranica, tonu sadržaja. I onda pogledaš neki, ne znam, Stripe, MailChimp, koji su ono ogromne kompanije, ono kao tri stavke u navigaciji, znaš. Imaju oni gomilu stranica, ali sve je to toliko proračunato, toliko pametno urađeno, da je na skroz jednom drugom nivou. Tako da, kažem, napraviti da nešto bude jednostavno, nije jednostavno uraditi. To je ono, kao napravi sažetak knjige od 400 strana u formatu 20 strana. Kao, to je, kao, jeste svedeno, ali doći do tih informacija da to bude šta treba je za protežak posao. 21. vek je i vreme različitih stvari, posla i prilika i ljudi sada se više shvataju da slanje CV-a nije jedini put do posla. Da ne moraš da pošalješ na 500 random adresi kada ti se neko javi kao ne znaš koja firma ti se javila, gde si aplicirao. Bio sam tu, radio sam to što kažu. Ali dolazi moment da si ti napravio sajt gde se bukvalno direktno obraćaš Elementoru i prikazuješ sebe kao jedno od rešenja za njihove probleme. Možeš da nam ispričaš kako si došao do Elementora i kako si stupio u saradnju sa njima na neki malo specifičan način koji mislim da je realno jedan od pravih načina sada u ovom veku gde se nalazimo. Da, u suštini Elementor je u jednom momentu objavio oglas za posao koji je bio nešto web dizajner, ekspert, nešto, ne mogu ja sad tačno setim naslova, ali cela poenta je bila da praviš sajtove, praviš dokumentaciju i snimaš tutoriale. I joj rekao, ovo je strava, ali ja već imam ono stvari kojima sam posvećen i nisam, oni htjela da se prijavim i drugar kao, ne, ovo je napisano za tebe, mora se prijaviš. Ja gledam, pa ajde, kao, bilo bi možda cool, ne, da radim za Elementor, što da ne. I oni su imali formu, ono kao, baci ime, email, LinkedIn profil, CV uploaduj, propratno pismo i ono kao, pošalj. I ja krenem to da popunjavam i stanem i razmišljam, bilo je na nivou, ja mislim, cijele Evrope. Eko, ima jako puno talentovanih web dizajnera, daleko od toga da sam ja ono, neki wow. Ja sam ono, ja volim gomilu stvari da spojim, ali sad, da sam samo kao Strava dizajner, developer, kako zove, ne smatram sebe nikakvim programerom, imam neko osnovno programersko znanje, ali, znaš, sad, na koji način ja da se u tom moru konkurencije istaknem? I ako ja uzmem i napravim Milan 4 Elementor, milan4elementor.com i napravim ceo sajt koji se, ono, kao neko CV obraćanje Elementoru. I tu je, kažem, glavna poenta je tu posvećenost. Znači, problem kod CV-eva je što vi isti CV šaljete svima. I ja sam bio i na intervjuima za posao i vodio intervjue za posao. I imao sam u nekom momentu, devojka došla, gledam CV, kao ono, baš hoće kod nas, bilo je da se biraju više neke kompanije, neka praksa je bila u tom momentu, i kao, ne, ja hoću baš kod vas. Nikog drugog nije stavila za želju, mogla da stavi 6 firme. Nikog, samo nas. Eko, super, baš smo ono kao polaskani, hvala ti puno. Da li možda vam kažeš čime se mi bavimo? Ne, ništa, nula. Znači, i to je, kažem, CV si jako postali bezlični i to je ekvivalent da uđete u klub i kao vidite grupu devojaka, kao priđeš jednom i kao hoćeš sa mnom, neću, okreneš kao drugarica, a ti, znaš. I, to, i tako se firme osjećaju, znaš. I to Milan for Elementor sam iskreno uzeo, bilo je, još mislim da već ima 10 godina, mislim da je bilo Nina for Airbnb. I ona je devojka napravila, htjela se zaposliti u Airbnb-u, i ona je napravila studiju slučaja, znači nije CV, nego studiju slučaja kako Airbnb može iskoristiti potencijal u
mislim Dubaj da je bio, da je uzela kao... Da ona je napravila naučni rad. Da, ona je, ja kažem, da uzmeš oko stolicu i samo da je daš i da pustiš da radi. I ja i kad sam pregledao, na primjer, te CV-eve tuđe, to je to ono, kao, samo se imena menjaju. Znači, završio sam neki fakultet, vozačka dobila B kategorije, timski igrač, posvećen, odgovoran. I on kao, i sad, ako ima ono znanje Photoshopa 98% i to, to se oduševim, kako se zove, i svi su isti, ti da hoćeš ne možda odabereš, jer ništa ti ne znači, jer ti ništa nisu rekli. Ja mogu da razumem da pogotovo studentima, ono, kao, svi mi tražimo studente sa 20 godina iskustva, ali mislim da je bitno da u IT industriji da shvate ljudi da doći do neke praktičnog iskustva nije teško. Nisi ti advokat ili doktor, dođeš sa komšijom, mogu malo te rasečem, pa kao da vežbam, znaš, možeš da odeš da napraviš nekom sajt, da napraviš nekom logo, da uradiš nekome, napraviš neki tekst, bilo šta, znaš, može da se dođe do iskustva. Tako da sam ja uzeo taj sajt i ono, kao, opet ta hero sekcija, kao, zdravo, i on obraćam se direktno Elementoru, hej Elemento, znaš, ja sam taj i zašto ja, kako se zove, smatram da bi bio idealan dodatak, napravio sam onda, ovo je ono što oni traže, i ovo je ono što ja, naprimer, oni traže 3 godine iskustva, ja imam 13 godine iskustva. Neko ko je u WordPress industriji, ja sam član WordPress zajednice i Elementor ovog programa, i ja sam odgovorno lice da održavam meetupe u Zrenju i za WordPress i za Elementor, i tako je išao jedan po jedan, znači, ovo vi tražite, ovo sam ja. I tako je išao redom, naprimer, pošto je bilo snimanje, napravio sam sekciju, ok, ja imam fotoaparat, rasvetu, mikrofon, ovo koristim od softvera, DaVinci Resolve, OBS, tako neke stvari. Ovo je stavio par sajtova iz mog portfolija i imao gomilu tako nekih sekcija. Na kraju sam imao sekciju gde sam našao sliku Elementor tima, tu ih je bilo možda 20 na slici, i uzao sam onaj modul element koji je kao before and after, kao ima slider pa pomeriš sliku pre i post. I tu sad jedna slika je Elementor team, druga slika sam ja u photoshopiran, ovako stojim sa njima. I kako se zove, kao napisao sam, imali ste osjećaj da kao imate najbolji tim na svetu, ali osjećate da vam kao neko ili nešto nedostaje, kao popravi to, i kad klikneš izađe pop-up forma i on kao piše od Elementora za Milan Miliću, kao Milan je kao primjen, znaš. Mislim, tako nešto da napravim malo, kako se zove, kreativni, duhovito, ajde, na taj način, i poslao sam to. Nisam dobio taj posao, dobio sam odgovor da su oni ono prosto bili oduševljeni, svi u Elementoru su videli kako se zove taj moj sajt. Ponudili su mi posle nekog vremena neki drugi posao za koji ja nisam bio zainteresovan, i tako da mislim da je super stvarno. Ja sam posle pričao sa, zašto sam u tom Leaders programu, pa sam baš pitao kao, jesi vidio možda sad, kao da, kao svi znamo, znaš, kao svi su bili oduševili. Nešto su oni, kao, rekli su mi, Milane, sajt je fenomenalan, jako kreativan, ali ovi što biraju, kao, imaju baš konkretno nešto zamišljeno, kao, koji šta im treba, kako se zove, kao zato. Ali mislim da može da bude, na primjer, jako zanimljiv način da se aplicira. Naravno, ovo, verovatno, ne možete raditi na nekoj skali, da sad kao ideš redom. Ali ako je neki posao za koji ono baš siguran da želiš, kako se zove, mislim da može da bude. I ja posle, i ovaj, sad koji Elementor možda i zna, ovaj Ben Pines, on se pojavljao na svakom Elementorom klipu, znaš. I sa njim kad sam imao razgovor, da, kao znam ja tebe, znaš, pa kad sam pričao sa dečkom koji vodi product marketing, i on me odmah prepoznao, znaš, tako da zaista to može da bude onako zanimljiva stvar. Iako ovo, na primjer, nije nešto što može da se skalira, moje mišljenje je da najbolji način da dođete do klijenata, a pogotovo da dobijete posao, jeste lični projekat. Ja mislim da to broj jedna stvar koja treba da se posvete ljudi, pogotovo koji su na početku. Ja sam, na primjer, pre nekih 13 godina napravio prvu verziju Zeninski jelovnik. I sad kao, ja sam uzeo, pogotovo u to vreme, digitalizovao, ono, odem u restoran, uslikam jelovnik, odem kući, prekucam ga i odeš klikneš pizzerije, restorani, fast food u Zrenu i imaš sve. Kako se zove, i možeš da gledaš ono, jela, cene, kontakt informacije, gde se nalazi i sve to. I ja sam, i to je, ja mislim da sam uradio jedno 4 redizajna tog sajta. Ja, iako sam uradio 300-350 sajta, više ne znam, ja nije ni bitno. Poenta priče je da jedna osnovna stvari koje sam testirao na tom Zeninskom jelovniku,
Ja odgovorno mogu da tvrdim da ja mogu da odem danas u bilo koju firmu i da prezentujem moje znanje samo u okviru toga što sam radio na tom sajtu. Jer, na primjer, poslednja verzija koju sam radio, sam nešto eksperimentisao sa Advanced Custom Fields, sa nekim duplim petljama i nekim zavrzlamama, bukvalno posle mesec dana sam to primenio na nekom sajtu za nekretnine. Jer jako je teško, toliko nešto, aj kažem, kompleksnije, vežbati na klijentovom sajtu. Ali ovo je moj sajt, ja sam ovde mogao da testiram gomilu nekih stvari, dodataka, pristupa, čega god, i da onda, tako sam, na primjer, preko tog sajta, uz pomoću tog sajta sam se upoznao sa momkom koji je kasnije postao moj direktor i radili smo 8 godina zajedno. Ja sam uz pomoću tog sajta, to mi je bio inicijalni razlog za upoznavanje, na primjer, taj sajt. I ja sam mu pokazao te neke stvari koje radim i on kao, kad je otvaro firmu, kao, ajde dođe da radiš, znaš. Tako da mislim da taj lični projekat može da bude jako, jako korisna stvar, jer kao što ste napomenuo, danas ja smatram da CV nije A4 format, nego je ono, spisak linkova. Da je vidim šta si ti radio. Pogotovo u digitalnoj sferi gde vrlo lako možeš da podališ ono što si radio, da li si u marketingu, da li si u dizajnu, da li si u developmentu. To je postalo normalna fraza, evo link, znači nema više ono CV-eva, nego ok, radio sam to, to i to, sviđa ti se. Idealno studija slučaja ako nekom pošalješ, to je idealno. I to u zadnje vreme dosta više prolazi, jer pogotovo ako si radio slične poslove, pogotovo ako imaš iskustva i možeš da pokažeš na jednostavan način, ne mora to da bude nešto ultra komplikovano, čisto da se vidi kroz koje neke stvari si prošao i kroz koje procese. Da ne držiš... Samo sekund. Mislim da isto to lično brendiranje je isto jako bitno, znaš. Ja, na primjer, polaznicima kursa sam u jednom momentu dao zadatak, hej, morate da idete da okačite 3 posta u najmanjih nedelju dana na svoj LinkedIn profil i da ostavite smislen komentar na nečiji drugi profil, znaš. Jer pogotovo, mislim da ljudi nisu svesni koliko je u stvari lako zatalasati i izdvojiti se u Srbiji. Jer ja, na primjer, sad, na primjer, da ti kažem YouTube SEO, znaš, jedino na koga može pomisliš Jašković, razumiješ? Nema, znaš, jednostavno, ok, to je možda specijalizovano, ali kad gledaš i za marketing, nije to zgrada puna ljudi, znaš, to je, znaš. Tako da, mislim da, ako se pogotovo ako se odabere neka niša ili mikro niša, može veoma lagano da se probiješ kad imaš fokus ka čemu želiš da težiš. Šta je za tebe uspeh? To često pitamo naše. Da. Hej, baš sam, pošto pratim tvoju, kako se zove, tvoj podcast redovno, znao sam da ćeš me to pitati. I znači, došao sam, si spreman. Da, došao sam spreman. I ono, ja naravno imam nekoliko rečenica koje me, ajde kažem, vode kroz život, ali ovdje mislim da bi bilo super iskoristiti jednu koja kaže ono, lift do uspeha je u kvaru, ali stepenice su uvijek dostupne. Znaš. Tako da stvarno smatram da ako se uloži taj trud, kako se zove, da peške odradimo neke stvari, da ne tražimo prečice, kako se zove, tačno vidiš kod nekih uspešnih ljudi, ono, Elon Musk ili slični, vidiš da je njihov uspeh bio neizbežan. Znači, jednostavno, to su ljudi koji su toliko bili posvećeni i radili da je samo bilo pitanje možda vremena, ali ne da li će se desiti. Definitivno, istrajnost i možda malo luda glava, što kažu. Da, i biće svega. Hvala ti puno na druženju, na informacijama. Ljudima će ovo biti više nego koristi. Ako naravno, u ovoj emisiji ne možemo sve pokriti, ovo je samo vrh ledenog brega, što kažu, ali više informacije možete naći kod Milana na sajtu. Ostavit ćemo mi u opisu videa linkove, sve koje trebate, pa kome šta treba neka nađe. I naravno, Milano kurs preko 100 sati, čini mi se, WordPress materijala. 150 lekcija, 35 sati. Da. Permutovao sam, ali da, blizu. Oprostit će mi se. Tako da, idite na sajt, pogledajte šta ima na materijala, takođe na njegov YouTube kanal. I ako zatreba nešto, pišite, evo Milan, će s vremenom sigurno sam pogledati komentari i odgovoriti na njih, tako da, kao što znate, četvrtkom trudimo se da izbacimo, ako to ne bude, sačekajte još dan, dva, ali tu smo, te nedelje najverovatnije stižemo. Ono, dugme subscribe dole, obavezno. YouTube je sad počeo da dosta smanjuje vidljivost svih videa i ono zvonce pored vam služi zapravo da sigurno vidite našu sledeću epizodu i da ostanete za stepenicu možda bliže ka uspjehu. Tako da, hvala na praćenju i vidimo se. Prijatno.